Das reden wir mal. Das ist gut, aber Silvia, das sind Homer. Das ist Horn. Was? Ovo se pojelo se. Probaj drugi. Ovo je zajedno šapciger. Da. Ovo se prebuši. Probam sve strane. Ovo su lajzice koje se stavljaju unutra. On je bio skroz otvoren. Evo ga, donje jastuče je promenjeno. Lajsna nije ni jedna promenjena. Sve su stare, dobre su. Ali, uglavnom je to ide ovako, recimo. A koje drvo se koristi? Pretpostavljam da treba neko koje može da se lako i obrađuje, a opet da daje dobar zvuk. Javorovo drvo ide najviše na kontrabas. Ovo je recimo jezik, tako se zove, je od buke. Gornje i donje jastuče ide od, mi kažemo, od jelke. Jer to je najkvalitetnije drvo, onda godovi su drugačiji. Mnogo se gleda na ove godove, da su što sitniji, ovi godovi, da su što sitniji i kvalitetniji. Sve što su sitniji, sve bolje, bolja boja izlazi od kontrabasa. Normalno treba da su stari, suvi, ovo je kontrabas kao perce. Nema ga sad ni 2 kila. Ali zato je viseo 7-8 meseci, pa i više. Evo ga, gde sam ga sastavljao, još nije dorađen, treba da se iskituje, treba da se sredi, da se doradi jednostavno i... I za koje vreme, otprilike, ako budete intenzivno radili na njemu, će biti on gotov? Pa za 6 meseca bit će gotov. I ako ne ide kupac, u zdravlje neka ga nosi. I koliko košta, otprilike? Pa zavisno, zavisno od kvaliteta. Recimo ovaj kontrabas. Ova boja kontrabas i ovaj rad, manje od 2.500 do 3.000 evra ne košta. Zavisim da imate od 600-700 evra kontrabas. Imate i od 100-150 evra kontrabas. Ali to je samo odrađeno od špera. Evo, to je šper. Da. A ovo nije šper. Ovo je drvo. On se radi. Čekaj, ja sam skidno. Evo ga sad ovaj kontrabas. Da. Nije dovršen. On nije šper, to je sve daska. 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 Kad se to sve ukomponuje, kasnije kad se završi, nije još, mora još da se suši. Da. Onda tek da se radi, pa još 6 meseca da čeka i svoj rad, i onda se ubacuje vrat. Kad su bracuje vrat, a tu ne treba baš mnogo da se čeka, no 2.5 do 3 meseca montiraju se žice, montira se dušica, montira se kopilica, bazbah, sve se to montira i sad čeka se, mesec dana se štimuje posle rada, jer uvek gubi negde, klizne, beži, pobegne i ne može da se uhvati. Sad ga recimo namesite, dobro je, mislite da je dobro, stavite ga sutra dan ili nakon sat vremena, nije to što ste namesili. Promeni boju, promeni zvuk, sve promeni. I jačinu. Svaki instrument traži svoje vreme. Jasno. I strpljenje.